dobro večer. Jel možemo? Danice, jel ti radiš s nama? Danice? Evo me. A, i radiš. Ćao. Uroše, crna košulja, jel se vadiš na ono da žene prilaze muškarcima u crnoj košulji? Jer, ne, vadim se na ono da crna košulja prikriva više kilograma. Šalim se, iskreno nisam planirao da ovo obučem. Probao sam neku teget košulju u kući i neku drugu obuću i onda kad ne znaš šta ćeš kad ti dođe onaj dan da ti ništa se ne sviđa, ja obučem crnu košulju. To je moja zona komfora, ja sam uvijek u crnom uglavnom tako da. A je li moguće da i vi muškarci imate problem? Kako ne? Pa znaš zašto? Zato što generalno ovo je javni posao i svi te zagledaju, ne možeš da odeš nigde opušteno, na koje baš me briga obući ću šta stigne. I onda nekad onako dođe neki period kad žuriš negde, a dođe ti taj dan da ti se ništa ne sviđa, onda idem i bacam po sobi stvari. A pored posla da treniraš, ideš u teretanu, svi znamo koliko pratiš i voliš sport. Pa stižem, da. Stižem generalno, jedino mi je problem što dosta puta ne stižem da vodim računa o ishrani i ajde popije se malo, ali treniram zbog zdravlja i zbog leđa malo stojimo dugo, pa. Ali stomače je tu, ne odričem ga se. Sprema ili samo kupuje? Pa, iskreno ti kažem, ni ne kupujem, ni ne spremam, nemam vremena. I generalno, roditelji su mi sve manje tu, tako da jedem po restoranima uglavnom, ali znam da kuvam. Iskreno znam, samo nemam vremena. A čekaj, jel žene vole punije ili sa mišićima i jel vole da znaju da muškarci... Pa ne znam, me pitaš meni, ja nikad nisam imao mišiće. Imao sam mišiće sa 16 godina, tad sam prestao da treniram fudbal. Tako da generalno ne znam. Tad sam bio jako mlad, ali... Da, mislim da to nije merilo, generalno ko je normalan. Bitan je fizički izgled, naravno. Negde harizma možda. Pa harizma i ko je kakav čovjek, iskreno. To je najbitnije. Bitan je izgled, ali... A jel nekako bitno... koristiš to što si poznat, imućan, nevač, pa da neku osvojiš, ili ideš da ona tebe primeti, da vidi da si dobra? Pa ne znam, iskreno, mislim, ja se generalno ne krećem po nekim mestima koje su kao pensije, koje su za neke bogataše i tako dalje. Imam nekih par mesta, tu uglavnom kod mene u kraju, na Čukarici, gde idem i to idem u restorane koje mi drže drugari, koji su tradicionalni naši srpski restorani, gde je dobra klopa, a ne gde je sad neki luksus. Da bi volio da bude skromna i da ne bude izolovost. Pa da. Da, ali opet sad uvek se traži neki balans, znaš. Tako da. Da li ste za devojku nekad spremio večeru? Jesam. I na koji način ispoljaš? Jesam, ali generalno koliko... To je bilo pre par godina jer imao sam kao neku dužu vezu, pa sve dešavalo da su bile neke večerice, ali uglavnom više volim da se sredim i da odem negde u neki dobar restoran da nas već čekaju sveće i neko dobro vino. I to mi je bolja romantika nego da sedim sa keceljom u kući. To sam htjela da vidim, znači romantičan kic. Pa jesam, da, volim. Generalno volim da odem onako na neko lepo, kad su ti povodi, volim da odem na neko lepo mesto. Onako da je zamračeno, da je neka romantika, da pojedem nešto lepo i da popijem neko vino, dobro. Ti svoj privatni život kriješ od očiju javnosti, zbog čega? Pa zato što generalno gledam da se moja karijera bazira na muzici i... Bez skandala? Pa moj život je generalno bez skandala, mislim. E sad, da se ne lažemo, ja mogu da izmišljam skandale i da potplaćujem novine, da mi pišu neke skandale i tako dalje, ali mislim da to nije dobar put za neku dužu karijeru. Generalno mene ljudi ko me voli, voli me onako kakav jesam i zbog mog nastupa i pevanja i odnosa sa publikom. Mislim, zašto bi ja sad izmišljao nešto? Stvarno nisam skandalozan, mislim. I kad izađem u grad, niti pravim probleme, niti se bijem sa nekim, niti se svađam sa devojkom na sred ulice. Mislim, ne znam šta je skandal, ali... Pa negde ti si primer pevača koji je napravio karijeru bez skandala, tako bih rekao. Pa ja mislim da je tako, ajde, generalno sad već sledeće godine će biti 10 godina kako sam izašao iz Zvezda Granda, znači 10 godina moje javne karijere, mislim da stvarno nisam imao ni jedan skandal, tako da, ali stvarno nisam imao, nije da sam nešto krio. Generalno opet kažem, ne krećem se po nekim ekskluzivnim mestima,
Ne ludujem, nemam pojma. Ja sam izlazio kad sam imao 18-19 godina, zadnjih par godina stvarno. I ne desi se da sad izađeš na pješce? Veruj mi da sam izašao prošli vikend, imali smo slobodnu subotu, ja mislim posljedno 5 godina. I ležim kući oko 9 uveče u krevetu i kao ajde da idem negde sa društvom i ne znam da li izađem. Znači, ja ne znam da se ponašam vikendom, zaboravio sam. Majke mi. Pa bilo je baš lepo putovanje, tropska jedna destinacija i to je bila kao godišnjica. Pre par godina, ali eto, na primjer. A jel ti dar ima razumijevanja, ali ne možeš da izađeš kad imaš svirku? Pa sad su se već navikli, dobro, onako bili smo mladi pa smo bili malo i brzopleti, dešavalo se da, pošto ja stvarno imam društvo koje, sa kojim sam odrastao, s kojim sam cijel život i dan danas se družim sa njima, nije bitno što sam ja to što jesam i onda je nekako smo navikli da smo uvijek tu svi zajedno i onda sam počeo da radim. Oni su svi u to vreme studirali i neki dalje, neki su počeli da rade, a to su sve poslovi od ponedjeljka do petka. Ja tim danima mogu da se družim, oni dođu umorni sa posla, uglavnom neke obaveze, dođe vikend, oni se skupe, ja idem ko zna gde. Ali uklapamo se, onako bitne događaje ne propuštam i stvarno se trudim da da budem tu sa njima koliko mogu i oni su tu za mene sad. Tu je i tvoj brat koji je također pevač, ali se malo piše o njemu jer se on toliko ne eksponira. Jel se savjetujete međusobno i jel on možda želi da sagradi malo veću karijeru kada je muzika u pitanju? Pa on iz godine u godinu sve više napreduje generalno jer je sve stariji. Opet rekao sam mnogo puta da mu je fudbal prva ljubav i muzikom je počeo da se bavi negde uz mene. Ali već sad dolazi u neke godine gde ne služi ga više toliko ni zdravlje, odnosno forma. Mislim da će fudbal da igra još malo. A mislim, to govori činjenica da je generalno u poslu sve uspešniji, sve više radi. Tako da. On ima svoj put, ali generalno mi smo dosta drugačiji. Meni je muzika sve na svetu, ja baš grizem za muziku i život mi je posvećen tome. On je onako i dalje sedi na dve stolice, ali ja ga razumem, mislim, ceo život je u fudbalu, ja sam ceo život u muzici i kroz muzičku školu i sve, tako da. Uglavnom, bitno je da napreduje, a savjetujemo se, naravno, ali on je stariji od mene, pa ja gledam to kao da umotam u foliju, da ne bude se ja nešto pravim pametno. Počela je negde letnja sezona, još jedno pitanje za kraj, da li nam pripremaš nešto novo? Muzički, da li nam pripremaš nešto novo? Pa pripremam, iskreno, trebao sam već da izbacim jednu pesmu, ali mi obaveze ne dozvoljavaju. Potrudit ću se u narednih mjesec dana da to završim, da spremim. Imam jednu brzu, jako lepu pesmu, pa da je sad izbacim. Jer ide leto, bit ćemo dolu u Crnoj Gori, pa taman dobra prilika za promociju. Goreće ova sezona. To je to?